Ćao ljudi, evo, došao je na red. Na forumu još pre nekog vremena neko traži se četvorku. Da snimimo se četvorku, znači tier 10. Ruski tank, alternativna linija, jel te? Ti umane samo da mu stavim nešto od opreme. Tier IS-4 nekad bio tier 9 tank, pa je prešao tier 10 kad su se stvorile dve linije ruske heavy tankova. Kao devetka bio je jako jako dobar tankić, možda čak jedna od najboljih devetki u to vreme. Kao desetka, pa mišljenja su različita. Odlikuje ga novi top, znači top nove generacije nije klasičan ISovski top. Odnosno ISovski top. Ajde, stavit ćemo motiku kao treći. Mada bi ja volio vertikalno ipak i sve za pucanje. Popust je na opremu, ali popust je i na tankove, ja jako malo para imam. Pa mi je priličan sad trenutno problem. Da kupujem. Naravno, on je opremljen za Clan War. Za random ćemo opremljeniti jako u klasično random stilu, s obzirom na to da nemam baš nešto mnogo para. Nem je vertikalna. I između ostalog neko je tražio, evo ovo su sad trenutno opcije kako igram, da kažem ja, grafičke neke, mada ih sad trenutno testiram, nešto sam povećao, inače igram sve na low. A sad ćemo uključiti sve opcije na maksimum, prvo u ovoj levoj polovini, ovdje sad vidite normalno dosta je to drugačije. A kad uđemo u igru, uključit ćemo još da imamo od onih desnih opcija šta mi baš smeta, šta ne. U ovoj rezoluciji digao sam 1920, znači full HD rezoluciju sam stavio. Zato što snimam imam baš, da kažem, malo frame po sekundi. Mislim kad bi isključio snimanje da bi imao oko 60, sad imam oko 30-25. Oscilira. Sve je na maksimum. Možemo i ovaj blur da stavimo. Ono ovako kad okrećete, zamagli ekran, vidite. Kad okrećete, kako mi zamagli kao. Znači to je sada baš otežano da se igra u smislu toga, vidite, kad zamagli ekran, op. Kako okrećete, znači morate... Da kažem, da vodite računa o tome. Vidite kako se to pojavljuje u igri. Puno efekata. Pitanje je koliko će dobiti efekata, koliko će oni biti zanimljivi kad se bude konačno. Juh, prođe. Ne, ovaj kabin nisam želao da srušim, iskreno da bude. Ne znam ni u što sam opucao, iskreno da bude. Ali dobro. Znači, inače, uju, koliko ovdje ima dima. Joj, inače, ne igram ovako, to mi je u principu jako. Ne, ovaj nismo ovo uradi. Trakovali smo ga. Ne jedvite jade. Ajmo njega. Iz četvorka, znači, vidite, tank. Jao. Trakovali smo ga opet. Dušina i neka alfa. Vidite kako je to, to vam je kao da igrate prave neke, to tamo neka druga vrsta igrice, vidite. Inače isto četvorka, ajmo pričamo i o tanku.
E, igrat ćemo na full detaljima, ali ćemo ovdje isključiti ovaj blur efekat, pošto baš... Gdje je sad to? Vidite kako izgleda, možete vidjeti malo te detalje, kako se kad se okrećete, vidite. Malo mi velike sens na mišu, trenutno. Ne, Conqueror-u da pogineš, tako. Ajde, ajde, uđi. Juju, što ovi igraju? Znači, ovo mi je više za nekog za zapamnu igru, znači, to vam je. Šteta. Ne ovamo, kako si lud, joo. Op, op, op. Osjeća. To vam je nevjerovatno kako ljudi igraju. Ne znači da više šta igra. Eto, vidite, znači... Kako to izgleda na full efektima, znači više da kažem nekakav neka igrica... Mislim, mučenje meni lično, ali više igrica da kažem ovako, što mi je ovakav sens ovo, samo me. Danas sam uzao, inače monitor sam kupio. I prešao sam sa 19 inča na 27 inča, pa malo mi je. Još uvijek se ne snalazim, lepo nije mi sve u vidnom polju. Ali... I to je pokret, ovo odavde do ovde to mi je pokret samo šakom, znači šakom okrećem 180 stepeni. To je previše. Sad je malo bolje. Da. Dakle, vidite, isti četvorka, tank, znači ti 10 odmah. Odigrat ću jednu partiju sa sljedeću, ovaj, smanjen detalja, samo da... Da pokažem malo i tank, da mogu više pričati o tanku, ovdje sam gledao više detalje. Pogledajte koliko se to puše, vidite, vidite, gledajte ovo. Sad vi ovdje nešto provucite neku granatu, znači za neko igranje, da kažem, kako treba igrati tankove, stvarno vam nije... Pa flame koji ga šta se napuca, veš. Juju, vidite. Znači nije tank, nije ova igrica, možete igrao tako. Ali ajde, ostavit ćemo detalje, ali igraćemo još jednu partiju, ali... Nije to čak nije bila loša partija, ali ja sam ničak iz partije ne sjećam, znači više sam bio fokusiran na detalje, da vidim kako je šta. Tako da ne znam šta, ne znam sam imao neke greške, vratno ću vidjeti posle na snimku. Gdje se ko kretao, šta je radio. Ja nešto nisam... Baš oduševljen, ajde vidjet ćemo neke detalje sada da smanjimo šta u principu manje treba, šta više treba. Šta nam znači, šta nam ne znači. Inače se četvorka jako dobar tankić, zbog nekog da kažem, malo većih zalihe healtha da kažem. Od iste sedmice recimo, ima malo bolji top u smislu brže puca, malo preciznije, nova generacija, penetracija je dobra itd. Međutim, nije taj oblik tanka i nije to ta draž kao iste sedmice. Ja lično dajem prednost iste sedmici, ali isto četvorka, verujem da će mnogima naći neko primjer. Šta mi recimo... Šta mi nikako ne treba. Recimo, voda, ne idemo po vodi, stavit ćemo na vodu. Samo sad da upalimo motore, tako. Vidite kako se to puši. Onda ova senka, recimo, senku ćemo da skinemo. Senka nam ne treba. Vidite, možete da vidite malo, ja ne znam kako će to na snimku da se vidi. U principu na snimku se vidi sve lepo, jer ovaj snimak snima... U formatu, da kažem, 1x1 i na snimku kod mene u računaru se vidi lepo, ali recimo video od sat vremena bude po 150, recimo, gigabajta. Znači da ovi vide što ja snimim, recimo, jednu borbu, dve budu po 30 nešto gigabajta. Ja sad to kad konverzujem, moram uletim konverziju u... Znači ja to kad konvertujem u MP4, recimo, to je neki YouTube standard. Znači može zvuči 720p, da kažemo. On meni...
dosta ubije kvalitet, ali sad. Šta li još možda isključimo ovde? Možda isključimo floru. Dobre, bar je devetka. Idemo kako, šta ću raditi, strka? Juh! Nisam kompenzovao. Idem bočno. Ovo me zabao za 400, pa je moguće. Vidite, to sad puca sve oko mene, diže prašinu. I to kad igrate neke, da kažem, bitne partije, da kažem, bitno... To sve smeta. Vidite ovo. Ali udalite njega da gleda mene, tako, tako. Ali ja još ponešto isključio, ali valjda neće kod najniće za to vrijeme. Osvetljenje kad isključite bolje. Sad mi je mnogo svetlije i konstantno je svetlo, znači ne menja se kako sad ja krećem pa da mi nešto tu. Zađe sunce za oblak pa ja promašim tank, ono kao. Neke tako retardirane stvari, to se neće desiti. Samo 390. Inače da, manja je alfa, naravno, alfa je 440, znači manja je alfa od 17. I te standardne tier 10 alfe koja je 490. To je ono maksimalac od 612, odnosno 13. Maslušimo drveće bolje sad nego posle. Možda ovdje nešto spotamo. Ovo je bilo kanap, trebao sam ga lepo najmati. Vidite, ja bi sad ovaj shot gađao, inače da imam, da ga nema metak. Inače, kad imate ovako stotku, kupolu i dole, uvek gađajte kupolu. Ova ploča vam je mnogo lakše probiti nego ova dole, koja možda bude Space Armor, to jest jeste Space Armor, ali koja zna da izbaguju ti bokovi. Pod jako mali ugao, mala promjena ugla i čao zdravo ding. Zbog toga, je je. Juk, ok, ovaj monitor, pa ja ne znam. Ovo sad naravno se zafeduje. Inače, lepo, možda bi trebalo da utrekujemo. Evo, nisam mogao da pogodim. I to 460 metara. Znači, on mene sad ne može spotuje, znate da već sam to pričao svim videima. 445 metara je maks. I ja sad ovdje slobodno mogu njega da pumpam. E, sad je utrekovan. Sad će oni zafedovati, pošto kad je trekovan, tank se ne pomera. Posle 6 sekundi će on zafedovati, ako ga niko ne spotuje, mada ga onaj lightić spotuje, ja ga ubijem. To je to. Znači, tankić iz 4 je moderni tank, u smislu stavili smo ovaj top. Koji je jako, da kažem, modern, još rušim drva. Otkrivam svoj položaj. Juju, vidite koliko se to puši oko mene, šta je ovo, majko. Penetracija mu je jako lepa, 258 sa goldom. 340, to smo nešto i menjali, mislim da je čak jedna vreme bila i još veća. Nego sam ovdje imao neki lightić je negdje bio. Teo sam da kažem nešto sada loše. Jesu ružno. Nemojte tu da, nemoj da pušujete gore bre, na mauza bre, ljudi bre. Pa njemu je cilj igre da neko zapuša na njega. Gdje je njihov lightić nestao bre? Buđe sam bio sam ga vidio ovdje negdje. Evo ja da izrotiram vreme na ima, ali... Sve jedno, dugo stojimo. Waffentrager ne bismo da izviri njega, svako može dobiti ovih tankova. Neko mi je na formu skrema pažnju, zašto ovako zoomiram kad vozim? Znači kad držim ovako ja gledam okolo, ne gledam gdje vozim. Kad zoomiram onda vidim tačno kakav mi je teren u pitanju. I onda mogu da
bit ćemo jedan top manje. Vidite koliko je njih tu. Arti, shoot this. On bi sad trebalo da to... Kako bi artiljerija ovo lepo mogao da upuca. Jesu oni polu arti safe, ali znate to... U ovoj igrici... 212-ica, to može baš lepo trebalo, vidite. Sad ja gubimo partiju. Zato što... Ajde bro, tu si beskoristan. Zato što oni igraju nešto svoje. Ovdje mislim da je bio Rahmetli B i Mauz, tako beše. Ne znam ko je s Mauzom bio. Tamo je Rahmetli B. Znači ovdje je Mauz i još neko je bio. Da li ovo je Leopard možda? Ne, Leopard ipak gore. Ne mogu da šutnem, brate, šutnem te baš. Jebate, kako da šutnem? Ili tako neki put. Nemaju predstavu kako što izgleda na mapi. Najveći mi problem sad da radim ovdje zbog artiljerije inače. Bi to jako moglo lepo se uradi. Sad ćemo na Goldić da prebacimo. Čisto zarad partije. Vidimo više artiljerija nego ovaj mouse. Kako da ga dobijemo sada? Vidite ovo. E, ovo je već problem sada. Gdje sam ja upucao, piti boga. Jer ti izgubio sam partiju bez veze. Ćao, samo se iznenadim kad ako gledam ljude šta rade. Ovo je sad igrao u drugu partiju. E sad da vidimo, ajde, dok čekamo detalje kako ćemo ostaviti. Znači, effects, quality, ovi, to su ovi dimovi raznorazni. Flora, to sam rekao, to nam ne treba. Ovo pojma nemam šta je. Voda mi ne treba, ne vozimo vode. Lighting, isključit ćemo. Terrain, quality, stavit ću low, neće baš na minimum. Senke mi ne treba i ovo su one nalepnice, valjda, bar se nadam da samo to spada u to nalepnici, ovi emblemi, to možda bude koliko god hoćete i teksturu ću staviti na maksimum jer sam digao rezoluciju novu Full HD pa da ne bi gledao kockice na ekranu. Object level details, pa. Aj, ne budu i objekti da kažem lepi, ali ne mora na maksimum. To mi treba da imamo ok, back to game. Vidite, prilično je to sad lepše. Znači gledamo kad neko kako puca. Ipak će to biti ovdje pre. E moje, 212-ica. Možda kada čovjek on je nešto i pogađao, ali nije gađao ključne mete u ključnom momentu i džabe. Ostali smo sa full devetkom na 30 arti. Bez veze. Ovaj video sam inače više posvetio grafici nego tanku, nemojte mi zameriti. Četvorka je dobar tank, možda s njim dosta se odigrao lepo. U ovim partijama nisam se mnogo oko toga, time bavio da kažem samim tankom. Pa nemojte misliti da je sad nekako loš tank, mislim partije su neke prosječne bile, mislim nije sad da sam nešto se zavaljao, ali jednostavno. Mogao sam ja recimo i ovu partiju da prelomim možda u strašnu korist. Mogao sam i prošlo mnogo bolje da odignem više damage da napravim recimo da sam samo bavio partijom, ali mogu ste da vidite kakav je tank. Sad ćemo baš da vidimo na ovom. Kao vidite na kraju to i nije toliko bilo loše što se tiče damage-a.
sam tu nekih promašaja, naravno. Jedno to utiče detalje i sve to utiče. Ali kao tank, eto kao tank, vidjeli ste. I na jensko da vidimo. 2600 lipa, znači 2600 prosječan damage na ove dve partije. Nije loše. Plusu ste, ne morate pucati gold u principu. I eto, kome sam pomogao, eto, drago mi je, ako ovaj tank nema, mislim, vidjeli ste koja je razlika možda u ponašanju tanka u odnosu na neke druge ruse, pogotovo zbog ove cerke. A s druge strane vidjeli ste igricu sa tim nekim detaljima. To jest, nadam se da, bar da ćete vidjeti neku razliku, da kažem. S obzirom da ne znam kako će to ispasti kad se konvertuje, ali vidjet ćemo, evo. Koliko će to imati utjecaj i koliko će imati utjecaj na sam snimak sada što sam igrao, što igram na 1920x1080. Digao sam rezoluciju, ja sam uzeo danas novi monitor, pa pošto 27 inča ona rezolucija u principu može. Mada ja nešto i ne vidim razliku, mnogo.